I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak gde je potrebno da izračunamo vrednosti nepoznatih članova proporcije. Dakle, kao i u prethodnim videima, ako želimo da rešimo proporciju, množimo spoljašnji sa spoljašnjim i množimo unutrašnji s unutrašnjim. Pa ćemo imati 1 puta x plus 3. Znači, množimo ova dva spoljašnja, da je jednako, množimo ova dva unutrašnja, dakle, bit će 2 puta u zagradi 3 minus x. Ovde, kad imamo jedinicu da množi nešto kao i da je nemamo, dakle, ostane nam samo x plus 3, pri čemu ove zagrade i nema potrebe da pišemo, dakle, ostane nam x plus 3 bez zagrada, da je jednako, a ovde množimo dvojku sa trojkom i dvojku sa minus x. Dakle, bit će 2 puta 3 je 6 i 2 puta minus x je minus 2x. Rezultat je negativan jer je dvojka pozitivna, a x negativno, pa kad množimo pozitivan i negativan broj, rezultat je negativan broj. Dakle, imamo da x plus 3 je jednako 6 minus 2x, sada želimo ovo 2x da prebacimo sa leve strane gde će nam biti sve promenljive, a ovo plus 3 da prebacimo sa desne strane gde će nam biti brojevi. Čim nešto prebacujemo sa druge strane jednakosti, menjamo se znak i ovo x ćemo prepisati, ovo minus 2x kad mu se promeni strana jednakosti postaće plus 2x i to je sada dalje jednako. Šesticu prepišemo, a ovu plus trojku kada prebacimo sa desne strane postane minus trojka. X plus 2x, x je kao da imamo 1 x, znači 1 x plus 2x, to će biti 3x, da je jednako 6 minus 3, to je 3, između trojke x je znak puta, dakle x će biti jednako 3 kroz 3 ili 3 podeljeno sa 3, znači 3 kroz 3 isto što i 3 podeljeno sa 3, x je jednako 1. I to je, da kažemo, rešenje ovog našeg zadatka pod A. Zadatak pod B je 2x plus 1 prema 10, da je jednako 5x minus 6 prema 8. Opet množimo spoljašnji sa spoljašnjim i unutrašnji sa unutrašnjim. Ja ću ovde prvo sa leve strane jednakosti da pišem ovaj unutrašnji puta unutrašnje. Dakle, bit će 10 puta 5x minus 6 da je jednako 8 puta 2x plus 1. Pa sad množimo 10 puta 5x i 10 puta minus 6. 10 puta 5x, ajde možemo to i postupno, 10 puta 5x plus 10 puta minus 6 da je jednako 8 puta, ovde isto množimo sa 2x i sa 1, dakle bit će 8 puta 2x. I plus 8 puta 1. 10 puta 5x, to je 50x, plus 10 puta minus 6, plus i minus kad množimo znak je minus, 10 puta 6 je 60, dakle bit će minus 60, da je jednako 8 puta 2 je 16, dakle bit će 16x, i plus 8 puta 1, to je 8. Sada ovo 16x koje je zapravo plus 16x prebacit ćemo sa leve strane, promenit ćemo se znak, 50x prepisujemo, ovo plus 16x kada prebacimo sa leve strane bit će minus 16x, da je jednako, ovo minus 60 prebacujemo sa desne strane, postaće plus 60, ajde napisat ću njega prvog, dakle 60, i plus ova osmica koja nam je i onako bila sa desne strane, 50 minus 16, to je 34, pa će 50x minus 16x biti 34x, a to je jednako 60 plus 8 je 68. Ovde između 34x, obzirom da nemamo nikakvu operaciju, pretpostavlja se da je to znak puta, x će biti jednako 68 kroz 34, ili da kažemo x jednako 68 podeljeno sa 34, sve jedno je, ta dva zapisa su ista. X je ovde jednako 68 podijeljeno sa 34, može 2 puta, 2 puta 4 je 8, 2 puta 3 je 6, dakle to je to deljenje bez ostatka, dobili smo da je x jednako 2. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite, lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal,
Vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje.